Хорошо. Извини, а ты сильно заустрашил? Я тут могу твой час. Она может... Не шкет. Ты ну что за ним? Я мне что-то раз вот там вот, да? Я вчера не дарим мне, как я не читал, да? Я вишел от сушеной ногу. Jer mogu odmah sada neka me spali. One od gore, ako sam nešto s čovjekom imala. Ne mogu da slušam više šta se laži. Slušat ćeš i napolju i ovdje. Slušat ćeš svuda. Stalno. Ako imaš... Stalno. Ti ću svaću jednu priču. I ako što upravo, nemoj dopustiti da te neko navuče na priču. Da ukrade petu. Da budeš indijanac. Spala si indijanac, kakvi nas. Ne zanim, uvodim. Koga, oni kuda... Aj sad krivite me svi što sam okrenula priču. Ne mogu da vratnje pratnice. Slušam ovdje napade već četiri meseca. Sad sam ja indijanac, brate, što ne mogu da čutim. Ne mogu da čutim! Ne, bre, objašnjavaju ti da ne dozvoliš da te neko prevesla. A svi mene krivite, brate. Ne krivite niko, samo ti objašnjavaju da je čovjek okrenuo priču na petu stranu. Razumeš? Dobro, okrenuo je, ne mogu da čutim. Slušaj, nije problem to što si ti rekla. Problem je što se pokrela, da, to ti svi pričaju, Teodora. To je pravo, ovo si daj da ti pravo. Niko ne, niko ne. To ti svi zameraju, samo što peta priča pokrenuta bez razloga. Ja sam ti rekao, pričaš o jednoj stvari, ne o 15. Preveslo te, preveo te priča. Znači, to ti svi kažu, ne kaže ni tebe pljuju ti njih. Si rekla, nego nemoj dozvoliš da objasnim ti je Marko. Reci, završi i kraj priče. I ti si krenula i on je krenuo i onda si prolazi. Ja ti kapiraš? Čekaj, on kaže sjebala se će voliti. Čekaj, niko od kad si ušao. On kaže... Ja ti je dve stvari rekao. Čekaj, ti kažem nešto. Znači ti ne razumeš. Prvo. Ja slušam već... Ti ne razumeš. Ja mogu da kupeću nerni slom, molim te, ne mogu da završi za priču. Završi, molim te, sudeću sam, molim te, samo me uzmeš. Molim te, ne mogu da slušam više ništa. Ne slušaš ništa, okej. Okej? Okej. Smiri se, jebot. Znači, doživeću nerni slom, završena priča. Totalno završena priča. Ajde, šta ti je, bre? Dođi vam. Dođi. Možeš ti njemu kažeš, ti ustaneš, on ne kaže njemu, ja znam koga ti jebeš pored žene, i? Meni?
I on će kaže koga i ti ne možeš da kažeš koga, znaš. Ne postoji, ne zanima me više niko i ništa. Bolje mi dajte promazepame da se ugasim totalno, da se istučim i svest da izgubim. Da ne postoji više, ne zanima me ni reality. Ništa me više ne zanima. Ne postoji, Milane, ne postoji više. Beri, ovo meni ne treba, beri. Jedna žena ne bi s vam, ja ovdje da poludim. Ne mogu više slušati 4 mjeseca laži sami sebi. Ovo što su meni izgovorili, niko ne misli. Pa ima pravo. Ima pravo, ne, ja neću da to... Ja, mene to ne zanima. Pa onda ću uti. Sve reci, jeste mogu pojedeći. Ima pravo, svako ovdje, svako ne znači to. Samo je tebi sad loše, ali tebi je loše, nije drugima. Ja ne 100% stavim, znači 100% ja ne mogu ovo slušati više, ja ne mogu slušati ove laži, znači ja ovo sve što je rečeno nema veze sa životom, ja ne mogu slušati to više. Ja 4 mjeseca slušam laži sami sebi. Ja ne mogu to, pa kunem ti se, Danja, znači, to me najviše boli, ne mogu slušati više, ne mogu. Kako da dokažem ljudima da stvarno sam čovekom ništa nisam imala, da stvarno nemam veze sa bilo kim? Pa to se zna nakon da nisi imala o čemu pričaš. O čemu pričaš? Ne mogu, dragice, da ti mjesec da slušam, ja ne mogu više kako što da objasnim bilo kome, nema veze sa životom, ne mogu, ali mama mi došla rekla, molim te, ne mogu više slušam o tom čoveku. Majka rođena. Molim te, ne mogu, nema da ga spominješ više, ne mogu da slušam. Znaš s kim si bila u Borču, znaš ko, šta, gde, zašto. Kako da dokažem ja ljudima to? A zašto da dokazuješ? Kome da dokazuješ? Zar je tebi bitno šta ti ovo misli? Dođe vreme za to. Ako nije tako što je mora dupe? Pa to je ja vreme. Stanja, ali ne mora dupe, da li je neko ustao i ovako krenuo? Ne. I 4 mjeseca ljudi svakodnevno, barem jednom, čujemo tom čoveku. No dobro, ali ako nije tako, što te ne bude dupe? Gdje već to da prosti, da te vrati kao ceo život i ga budeš liš odavde? Se opelaš na njime, ali ako nije, eto da, ako kad ga daš još gore, što ne treba dobro kad je gađa ona iskazivala? Ne bude dupe. Nek dokažu da je to tako. To je tvoriš proti njihove, moraš proti njihove. Da, bravo. Kraj, što ko stanje znači... Nije me Rudona nek uzvala, ja ne znam. I niti ću da se opazirim na to. Nikakve ljude spomenula, brate. Meni jeste krivo što me ljukotio. Prvo što me gotivio. Ali nebitno, desilo se desnice. Pritavio njih 20. Niko nije došao, nego vas dvoje. Ja bi izašao za minutu. I ja sam se smeo. Ja sam bio krenut kad čula kreku i zvala Tibore. Služe, boli me kura, spjevajte, zajebavajte se. I ti si odreagovalo tu. Nepotrebno. Ja sigurno ne bih pevao cijelo vreme, bolio bi me kurac, zato što ja sam bio pošao spavom. I ja rekao, sad mi dolazi na zajebno, onda se zajebao odnosno za tu muziku. Ali da, ja priča, ne treba nikome. Ne kažem ja, ni meni ne treba da njoj govorim. Glupo je. A glupo je ona da priča takve stvari. Ali ne priča, izletali to ti rekao, ali... Opet ću kažem... Tu da poziva te, nek tvoje dete uhvati neko na ulici, vamo tamo. Moje djece imaju 4, 9 i 13 godina. A gledaj, nisi u pravu, zato što nije ona rekla, niti je pretjela, niti je rekla. Rekla je samo da, zna kako bi ti reagovao. Ima ljudi koji nju gotive, sad imaš nekog klinca, ovdje meni uvati dete u školu i smo tretira zbog toga. A jest. Glavu mi patra. Razumeš? Da, ali brate, onda ako tako gledaš, ti si stegao nečiju čerku. Da li ima 20, 30, 50, brate, stegao se za ruku, brate, 20 dok... godina nešto drugo, 10 godina nešto drugo. Ja bar mislim tako. Znate, ti si prvi koji si principijalni, koji priča žene su ona žene. Ona poziva javno, znaš kao da moje djete sutra neko zbog tretira. Nije, ne zajebaj mi. Debra, ti čuš što je rekla ona? Nisi upravo sad za ovo, brate, stvarno mislim da sad pokušaš da izvučeš. Ne, ono što si započeo na to, sad vata šta je ona rekla. Ja sam započeo, ja sam kriv što sam ušao pijano. Ja nisam trebao da uhvatim. Ja to stoji. To nemo, to ja ni jednog momenta ne govorim da nisam. Ja, druže, ja ti kažem, ja sam. Nisam trebao da uđe da pijam, ušao pijano od zajebancije.
otišao u drugom smjeru, znači nisam trebao. Molim! Neću. Laži, nisam trebao. Kad je uzela mikrofon u Afriku, se mi motio za ruku i povukao. Nisam trebao. To sve stoji. Ali ja, meni najmanje problem kad dođe i kažem izvini, nisam teo. Ali dalja priča, meni prodina neću namjerno sad razumjeti. A ti si znači kada je priča? Koju je priča? Za... Ja sam sinoć čuto, nisam ni ja sinoć nisam obraćao kad ona kad se ona mene obratila. Kao šta ti pričaš, bre, ona me komentarišeš. Počela da da se deli čas sobe. Ja kažem ti, nisam trebao. Ali brate, sad ide mnogo šire. Sad se uzimaju u priču. Ja nju nisam spominjao ni oca ni majku, ona me počeo da spominje decu. Tvoje dete treba no, tako ono. Ne, brate, nemoj da zjebaš. Rekla ti u fazonu, video bi kako bi odreagovao kad bi tvoju čerku neko hvatio za ruku. I ona nije pozivala, samo ti pričaš o tome kako si ti otac i kako njen otac isto to gleda, razumeš? Jer nju i to pogađa, nije samo što si ti nju uhvatio, nego što ona razmišlja sad o mami i tati koji gleda, ne, znaš, ono,